rasprave dajem u Gospodu, da mi čujemo, Gospode, ono što treba da čujemo, da nas ti uzvišiš, Gospode, da nas izgradiš, Gospode, i da učimo više puta, Gospode, i kad čujemo iste stvari, da čujemo i da se dobro koncentrišemo na ono što budemo čuli, Gospode, da možemo, Gospode, u teška vremena, u nezgodno vreme, Gospode, da se prisetimo ono što čujemo i da koristimo, Gospode, jer Tvoja je reč savršena. Ti si mi, Gospode, uvek i učin danas i za ovaj isti, Gospode. Hvala ti, Gospode, svemu za sve što se čine za nas i činiš i daj u Tvojim Svetom Krstu. Amin. Svima, dobrodošli. Kažem dobro dan, kako ste? Dobro. Drago mi je da se vidimo ponovo na biblijskoj školi i naravno ovom prilikom pozdravljamo sve koji nas prate preko interneta. Za ovaj čas nemamo live, kako se ono kaže, streaming.
ali su svi časovi na internetu postavljeni. Jedna mala informacija pre nego što počnemo čas. Još sljedeće nedelje, pa će ovaj čas biti postavljen nedeljom popodne na internet. Od one tamo nedelje, odnosno od aprila, imat ćemo biblijsku školu utorak ili utorkom. Isto neće biti live, ali će časovi biti od utorka već i nastavljamo znači našu seriju i sve to. Ako možete da okrenete u knjige proroka Hozeje, rekli smo Hozeja je prvi od 12 tih manjih proroka i objasnili smo šta znači manji, šta znači veći, da je to po obimu literature da su samo oni manji, je li tako? A nikako nisu manje važni, jer nema u pismu jedan deo da je manje važan, drugi da je više važan. Sve je Božja reč i sve je bitno. Pričali smo prošli put glave 4 do 7, danas ćemo probati da završimo knjigu koja od svih tih manjih proroka je u stvari najveća. Ne znam zašto nju nisu ubrojali u tu knjigu, u tu grupu većih proroka, s obzirom da ima više glava nego knjiga Danijela, na primjer. Prorok Danijel ima 12 glava, ovo ima 14. Glava 8, ako možete okrenete tamo, čisto malo se podsjetimo, prorok Hozeja ili Osija, njemu je bilo zapovedano od Gospoda da oženi jednu prostitutku, jednu nemoralnu ženu, kako bi tim činom opisao neverstvo Izraela prema Gospodu. Njegova služba je bila, odnosno i započela za vreme kralja Jeroboama II. E sad, to vreme u kome je Hozeja služio je bilo poznato kao najbolje i najgore vreme. E sad, kako neko može kaže da je nešto i najbolje i najgore? Ta fraza, najbolje i najgore vreme, je poznata fraza novog engleskog pisca Charlesa Dickinsa, znaš ono, najbolje i najgore vreme. Sa stanovišta gledišta ljudi je bilo najbolje vreme. Kako to znamo? Pa znamo jer Jeroboam II. Je bio najuspešniji kralj severnog dela. Severni deo zovemo isto tako i kuća Izraela i Samarije, isto tako da ako upotrebimo ta tri izraza, znate o kome se radi. Proširio granice, bilo je blagostanje, ne znam, u današnjem žargonu bilo je posla, bilo je para, razumeš, lako se zapošljavalo, bilo je svega i tako dalje i tako dalje. Sa stanovišta Božje tačke gledišta bilo najgore vreme, jer je idolopoklonstvo bilo maksimalno, nemoralnost u društvu, svašta se tu radilo i upravo u takvom društvu dolazi jedan prorok koji je zdrmao taj njihov svet društva u ono vreme. Individualni svet i svet kralja Jeroboama i posle kasnijih šest kraljeva koji su došli posle njega. I kao i danas isto. Danas živimo u blagostanju, ima se posla, ima se para, ako se nema para, tu su minusi, tu su krediti. Ko ostane bez posla ima drugu firmu, ko neće da radi ima AMS. Da kažemo, pristupačno je, niko nije gladan, svi su obučeni, svi voze auta, kakva takva, tako. Još uvek se kuće zidaju dole kod nas, evo u našom gastarbajterskom žargonu, ne znam i tako dalje, tako dalje. I onda dođe pastor, na primjer, ili propovednik, ili Božji čovek, i govori o Božjem sudu, drugom Hristovom dolasku, ubeđuje ljude o grehu, i naravno takav čovjek je nepopularan, znaš, niko ne želi da ga čuje i tako dalje, tako dalje. E tako je bilo Hozeji, tako je bilo tom proroku. U sred tog najboljeg vremena on im opisuje, daje mi opis jedne strane koju oni ljudi nisu želeli da čuju. Čitajući knjigu vidimo mnogo paralela između vremena onda i danas. Znači, to je nevjerojatno, ja, ko da je Hozeja pisan, ne znam,
pre 50 dana, pre par godina, znaš, opisuje današnje društvo, stanje religioznosti, stanje srca ljudi, države i nacije u kome su danas. Evo, pođemo od naše države. Odakle smo, od države u kojoj živimo ovde. I kada vidimo onaj, šta je Hozea prorok pisao, kako je društvo živelo onda, to neverovatne sličnosti. A pisano je pre 2000 i koliko, znači nekih 760 godina plus minus. Najbolje i najgore vreme. Najbolje i najgore vreme. Glava 8. Ajde kažemo samo čisto šta smo pričali. Na primjer, u glavi 7 smo dali jedan opis. Hozea piše o društvu priča o družina razbojnika koja pljačka po ulicama. Kaže, svojim zlodelima uveseljuju cara. Danas se predsednici uveseljavaju ne sa pravednošću, ne sa istinom, nego sa glupostima. Šta sve danas ministri i predsednici dozvoljavaju, to je strašno, koju vrstu zabave. Kaže u stihu 8, 7. glava, kaže Efraim, znači Efraim, zašto Efraim? Efraim je opet još jedno ime za severni deo. Nazvali su ga Efraim zato što Efraim bio najprominentnije pleme od severa. Na jugu je bio i ostao Judeja ili Juda. Kaže pismo, kaže Efraim se meša se sa narodima, dozvoljava, kad kaže meša se sa narodima, znači pušta uticaj drugih naroda na njihovu kulturu, njihov mentalitet, njihov način života. U stihu 11 kaže, Efraim je kao golubica, lako mislen i bez pameti, čas se priklanja Egiptu, čas u Asiriju. To smo rekli, naša država, odakle potičemo, je ista takva. Čas smo okrenuti ka EU, čas su nam Rusi prijatelji, čas smo sa Kinezima, čas je NATO, čas je NEA, razumeš? Misli se, kao stabljika koju vetar duva i naginje kako vetar duva. I to je znak bolesti nacije. Da nacija koja nema kurs, koja nema pravac, ona je pred rasipanjima, ona je pred umiranjima, trebno tako. To znači da drugi sa strane odlučuju o sudbini te nacije. A to nije trebalo da bude tako za Izrael. Sjetite se samo šta je Bog rekao Izraelcima, kaže, učinit ću te da budeš glava, a ne rep, ali tako? Da budeš vođa, da ti budeš primer, da ti budeš onaj koji vodi, a ne da drugi guraju te i kako ko stigne i tako dalje i tako dalje. Glava 8. Hozea ovde nastavlja i daje 5 razloga za optužbu. Znači, pričali smo u glava 4 do 7 kako Bog izlaže optužbu i razloge zašto će im suditi. I ovde su 5 razloga za optužbu sumirani. Prvi razlog je da su napustili Božji zavet, odbacili su Božji zavet kroz nepokornost. To je 3. stih. Kaže ovde Hozea, kaže, Izrael odbacio, što je dobro, neprijatelj će ga poterati. Božji zavet Izrael bacio, Božje zapovesti su dobre. Božje zapovesti su dobre za svakog čoveka. I kada mi kao ljudi ili kao nacija odbacimo Božje zapovesti, odbacili smo Boga. Nemoj da gledaš na Božje zapovesti kao teret. Gledaj kao zaštitu i gledaj kao šansu da te Bog blagoslovi. Zato je Bog dao zapovesti. Od onih prvih 10, pa dao je koliko hoćeš. Bog je dao zapovesti kako bi nam dao mogućnost da nas on blagoslovi. I gledaj na zapovesti ne kao jaram, znaš, to me sputava, to mi je teško, jer ne mogu da radim šta hoću, nego gledaj na zapovesti prvo kao zaštitu i drugo kao način, odnosno put, vrata da Bog tebe blagoslovi. Ovo pričam individualno, a to važi i za naciju, za porodicu, za svakoga.
Drugi razlog za opštu optužbu je su izabrali pogrešnog kralja, 4. stih. Kaže, careve su postavljali bez mog odobrenja. Službenike su birali bez moga pristanka. Jel možemo da to odnose, da vidimo da u današnjem društvu, kako se biraju političari, kako se biraju predsjednici, premijeri. Kako koji predsjednik dođe na vlast, ne samo u našoj staroj zemlji, nego vidimo i u mnogim državama sveta. Sve je gori od gorega. Znaš kako je vreme došlo danas? Danas kažu da imamo demokratiju, ne znam, slobodu, biramo, ne znam, birači biraju, tako da, naravno da, kako da ne. Došlo je vreme da ljudi biraju između dva zla, da odabiru manje zlo. E, tako je. Došlo je vreme da ti nemaš da odabereš političara da kažeš, onašom za njega ću. Careve su birali bez mog odobrenja. Počeši od Jeroboama prvog, pa sve do Hošeje. Hošeje je bio zadnji kralj Severnog carstva. Pod njim je Severno carstvo palo pod Asirijancima, odvedeno u zatočeništvo, nikad se vratili nisu. Kroz cel taj period koji je trajao, sad ćemo reći, neki 200 i nešto godina, bilo je 9 dinastija. Koliko je dinastije bilo na jugu, zna neko? To je bar lako da se odgovori. Pa bila je samo jedna, tako. Bila je Davidova dinastija, Davidova loza. Znači, Davidovi potomci su svi do jednog vladali do Zedekije. Tako. Očekujemo Hrista koji je isto iz Davidove loze, koji će sesti na presto. Severni deo Izraela je imao 9 dinastija. To znači takva politička nestabilnost, prevrati, ubijanja, spletke, smicalice, ovaj revolucije, ovaj grupa se digne protiv ovog kralja i tako dalje i tako dalje. Sve zato što su birali careve bez Božje pristanka. David je bio Božji izbor. Solomon je bio Božji izbor. Saul nije bio Božji izbor, bio izbor naroda. I vidimo iz istorije Izraela šta se desi kada ljudi postave kralja po njihovom izboru. To bude katastrofa. Treći razlog je stih 5. Vidimo ovde idolopoklonstvo. Kaže, odbacio sam tvoje tele, Samario. O čemu ovde Hozea priča? Jer se sećate kad je Jeroboam došao prvi, Jeroboam prvi došao na vlast. On je postavio dva teleta, tako. Jedan u Betelu na jugu, a drugi u Dan, znači skroz na severu. Pod Mojsijem, mislim za vreme Mojsija izlazak iz Egipta, imali su jedno telo. Sad im nije dosta jedno bilo, sad su morali imati dva. Jedno na severu, skroz, drugo na jugu severnog dela. Znači od početka do kraja kraljestva, ceo narod idolo poklonstvo. Ko danas? Od granice do granice imamo ikone, imamo parastose, imamo liturgije, imamo, ne znam, hramove, to se gradi, to se zida, to je mermer, idolopoklonstvo. Kako znamo da je to idolopoklonstvo? Pa znamo, jer upravo ovaj prorok rekao, Hozea kaže, moj narod umire zbog nedostatka znanja. Ljudi ne znaju Bibliju, a zato znaju Svetu Petku, nažalost, Svetog ovoga ili Svetog onoga. Idolopoklonstvo. Druga zapovest, šta kaže? Druga zapovest u Bibliji. Kaže, nemoj da imaš drugih bogova osim mene, ali tako? Prva je, voli Boga svoga, sa svim svojim srcem, a druga je, nemoj da imaš drugih bogova osim mene. Ako se čovjek ne klanja jedinom i pravom Bogu, a to je nemoguće bez Svetog pisma. Pismo nam uperuje u jedinog i pravog Boga, tako? I zato u Jovanu 5 Isus kaže, svo pismo svedoči, šta? Svedoči o meni. Čovjek koji se ne klanja jedinom i pravom Bogu, on će se klanjati idolima. Sve što je van Hrista je idolopoklonstvo. Sve što je pridato Hristu, jer danas imamo hrišćanstvo Isus plus ko zna šta drugo, sve što je pridodato Hristu je idolopoklonstvo.
Jer Bog neće svoje mjesto da deli nisakim. Nisakim. Četvrti razlog za optužbu imamo ovdje u stihovima 8 do 10. A to je saradnja sa stranim neznabožačkim nacijama. Izrael je progutan, kaže ovdje, jednoga među narodima kao bezvredne posude. Ode u Asiriju kao divlje magare. Pazite to. Odluto je u Asiriju. Kaže, kao divlje magare koje tumara samo. Efraim se prodade ljubavnicima. Iako su se prodali među narodima, sada ću ih sabrati. I počet će da kopne pod teretom velikog cara. Saradnja sa stranim neznabožačkim nacijama je uvek pogubna. Zašto? Zato što su sve te nacije koje su okruživale Izraelce, Izrael, bile su neprijateljski nastrojene prema Izraelu. I čovjek koji je u idolopoklonstvu, čovjek koji je napustio živog Boga, on ne zna ko mu je prijatelj, on ne zna ko mu je neprijatelj, a to je velika stvar u životu. Velika stvar u životu, individualnom i na nivou nacije. Isto, je znati ko ti je prijatelj. A ako ne znaš ko ti je prijatelj, pa bar znaj ko ti je neprijatelj. A Bog je rekao ko su ti neprijatelji. Kaže, svi ti narodi, kaže, oni nisu prijatelji. Neprijatelj je onaj koji ti ne želi dobro, koji ti ne želi prosperitet. A opet, kada se osvrnemo na politiku naše zemlje, iz koje dolazimo, Makedonija isto, isto, Bosna isto. Uhvatili smo se za ljude i nazivamo ih prijateljima, oni koji nam žele najgore. To takvu politiku vode političari danas. Prodali su se nacijama. Kaže ovdje Hozea, kaže, zalutali su u Asiru koliko magare koje samo luta. E tako su naši političari. Zalutali su među svjetske sile kao magare, znaš, kome niko ne treba. Divlje magare nije potrebno nikome, znaš. Ono samo pravi štetu, ne možeš da ga upregneš, nemaš nikakvu ništa od njega. E, tako su gledale te nacije, Asirija, ne znam, kod koje su Izraelici trčali po pomoć, Egipat, tako su oni gledali na Izrael. Drugim rečima, šta ćeš mi ti? Ti si im samo smetnja. Nikakav partner, kako partnerstvo, kakvi ništa, samo da ti iskoristim, a iskoristit ću te tako što će te porobiti. Tako i dan danas. Politika EU, NATO, ovaj, onaj, prikloni se ovoj sili. Slušaj, da ti kažem, sve su to sile koje se pretvaraju, to su lažni prijatelji. Oni samo traže interes, samo gledaju interes. Drugo ništa. Drugo ništa. Saradnje se nezabožičkim nacijama. Bog je želeo da Izrael se uzde u Gospoda, kao što se Izrael pod Davidom uzde u Gospoda, pod Jehosafatom, Hezekijom, Josijom i tako. Svi ti kraljevi reformatori su vraćali narod Bogu. Drugim rečima, Bog nam je broj jedan prijatelj. I David je rekao, koga imam na nebesima osim tebe? Koga imam osim tebe, Gospoda? Jedno sad ću reći, Bog je tebi i meni najbolji prijatelj. Najbliži i najbolji. I ako nam je Bog prijatelj prvi u životu, on će nam ukazati ko su nam drugi prijatelji, mislim, od ljudi isto. Čovjek treba da ima prijatelje, treba da ima saveznike, nacije, treba da ima saveznike. Ali ako ti je Bog prijatelj, Bog će ti otvoriti oči i ukazati ko ti je neprijatelj, a ko ti je prijatelj. Uzgred da kažem i ovo. Pravi prijatelj je onaj koji ti pomaže kad ti je najteže. Eto. Kad ti ide super u životu, kao ovdje pod Jerobovom drugim, svi su ti prijatelji, tako. Kad je zdravlja, kad je para, kad ide sve u životu, onda su ti svi prijatelji. A kad padneš u životu, onaj koji te ne poznaje, koji okrene glavu, svi okreću glavu. Izrael je pozvan da svjedoči drugim nacijama, a ne da se sjedini sa njima, ne da traži pomoć od njih, a i ne da se uzda u pomoć njih naroda. Peti razlog za optužbu, vidimo ovdje kako su zapostavili svog tvorca. Stih 14.
Izrael je zaboravio svoga tvorca ili svoga stvoritelja i pali su u greh koji se zove nezavisnost od Boga. Stih 14. kaže ovako, kaže, Izrael zaboravi svoga tvorca i sebi sagradi palati. Onda se osvrći na Judeju, isto kaže, mnogi utvrđene gradove diže, poslaću vatru na njihove gradove, on će im prožeti tvrđave. Čovjek kad zaboravi Boga, kad počne da živi nezavisno od Boga, već živi u grehu. I sve što čovjek čini iz tog i takvog života je greh. I to ne može na dobro izaći. Ljudi se pitaju, pa kao, pa šta nisam ja, ne radim ja ništa, jel živiš kao da Bog ne postoji? Ako tako živiš, onda sve što radiš, što kažeš, što misliš, je greh. Samo to stanje je greh. Jer čovjek ne može da živi kao da Bog ne postoji. To je nemoguće. Pa nisam, pa čekaj, jesi ti stvorio ovaj svet? Nisi. Sam ga ja stvorio? Nisam. Pa Bog ga je stvorio. I Bog ga održava. I ne možemo da živimo ovaj život kao da Boga nema. Kao da Boga nema. I to je greh. To je veliki greh. Izrael je pao ovdje. Kaže, zaboravili su svog stvoritelja. U Rimljanima 1.18, šta kaže Pavle? Pavle isto opisuje ljude, kaže, koji su znali da Bog postoji, imali su znanje o njemu, upoznali su Boga kroz prirodu, kroz šta ti ja znam, ali mu nisu dali slavu, niti su mu zahvalili. To je veliki greh. Bog je sve stvorio da se proslavi. A čovjeka je stvorio zadnjeg na vrhu svog stvorenja, da mu on da najviše slave. I čovjek koji živi nezavisno od Boga, tipa ne trebaš mi, znaš, neću s tobom ništa da imam, okay? Šta imam s tobom, šta će mi ti? Veliki greh, veliki greh. I takav život vodi u propast. To je jednostavno tako. Ajde sam osvrdeo malo na glavu 9. Glava 9 nam opisuje kazne zbog te nezahvalnosti, odnosno te nezavisnosti od Boga. Stihovi 1 i 2 vidimo ovdje gubitak radosti. Gubitak radosti. Kaže, prorok kaže, ne raduj se Izraele, ne veseli se kao drugi narodi, jer si neveran svome Bogu. Gubitak radosti. Čovjek koji živi nezavisno od Boga. Ti možda imaš svašta u životu, ali radost nećeš imati u srcu. Nećeš biti ispunjen. Okay? Stvari materijalne, to može i đavo da ti da. Kako to znamo? Pa znamo iz Mateja 4. Šta je Sotona rekao, šta je rekao Gospod Isus? Kaže, pokazujemo je sve, ceo svet i sva bogatstva. Kaže, sve će ti, kaže, ovo dati. Da se pokloniš meni. Vidiš, Sotona isto daje ljudima i slavu, moć, materijalističke stvari, ne znam, bogatstva i šta ti ne znam. Šta Sotona ne može i ne želi, a to je da ti ispuni život i da imaš radost. Okay. Imati radost, to znači imati snagu, tako. Nehemija je to rekao, da je radost Gospodnja je naša snaga. A ta radost i to unutrašnje ispunjenje ne zavisi od spoljašnjih faktora, nego zavisi od ispravnog odnosa sa Gospodom. Koliko god da imaš, malo ili veliko, možeš da imaš radost, ako ti srce ispravno sa Gospodom. A kad imaš radost sa Gospodom, okay, i zbog Gospoda, pa to ti je kod imaš ceo svet i više od toga. Pa tako, to nam je snaga. Druga kazna, vidimo ovdje, stihovi 3 do 6, je zatočeništvo. Kaže ovdje, prvo kaže, neće ostati u zemlji Gospodnjoj, Efraim će se vratiti u Egipat i u Asiriji jesti nečista jela. Wow! Jer možemo da povežemo ovaj stih sa Luka 16, odbjegli sin, napustio oca, ali tako, uzeo bogatstvo, otišlo sve, ono, oteraj, i šta kaže? Našao je posao i šta je jeo? Jeo je sa svinjama.
nečiste jelo. E, tako žive ljudi koji kažu, Bože, ti mi ne trebaš. Nemaju radost i žive kao u tamnici. U zatvorima onog vremena, jer možemo da, jer smemo da zamislimo kakva je bila hrana. Bolje ni da ne zamišljamo, tako. Danas su zatvori ko hoteli sa tri zvezdice. Tople sobe, ne znam, tekuća voda, internet, teretanice, klopa, ne znam, tri puta dnevno. Znači, za neke ljude bolje u zatvoru nego na slobodi. Bolje žive tamo, znaš. Ono vreme, to je bilo katastrofa. Ono vreme su bili takozvani kazamati. Znate što je kazamat? Kazamat je reč koja, ne znam, možda je turska reč, ne znam, ali se koristi u našem narodu da se opiše ona najgora vrsta zatvora. Znaš, ono, u zemlji, blat, ono, zemlja dole, nema svetlosti, vlaga, gde su zatvornici u krpama. Znaš, ono, po filmovi, da razumeš, kad ti otvori otvor na vratima, ubaci ti nešto, neke splačine, razumeš, i ti to jedeš, e, to je. Zatočeništvo. E, tako žive ljudi i oni su robovi svoga greha. Znaš, robovi su svoga greha. Vidiš, život sa Bogom nam daje slobodu. E, da budemo što treba da budemo. Ali, nego da živiš nezavisno od Boga. Jer neće imati radost, bit ćeš kao zatočenik. Nećeš biti duhovan, a to je treća kazna ovde. Samo ćeš da tražiš telesne stvari. Duhovan čovjek je slobodan zato što nije podređen materijalnim stvarima. Čovjek koji nije duhovan, on stalno traži nekako da ispuni svoju dušu materijalnim stvarima. A to je nemoguće. Ovde Izrael kazna za tu njihovu nevernost i idolopoklonstvo je gubitak duhovnosti. A to vidimo u našem životu isto. Kad nismo duhovni, šta nam se dešava? Onda imamo tu požudu za materijalnim stvarima. Znaš, malo nam je para, mali nam je stan, posao je bez veze, ne znam, ovo nas smeta, ono nas smeta, sve nam je malo, sve nam je nedovoljno. E. Čovjek koji je duhovan, onaj koji živi sa Gospodom, koji ima ispravnost sa Gospodom, on je slobodan od tih stvari. Ima radost i zahvaljuje Gospodu, hvala ti Gospode što si mi toliko dao. E. Čovjek koji je telesan, uvijek mu je svega malo. Čovjek koji je duhovan, svega mu je dosta, znaš, i onda deli s drugima, evo ti, znaš, deli s drugima. Prva crkva je bila takva, sjetili se, dela apostolska, kaže, sve što su imali, delili su između sebe i pomagali su druge. Duhovnost. 10. do 16. stih. 10. do 16. stiha je sljedeća kazna, to je pad nataliteta. Okay. Ovaj, stihu 12, kaže prorok, kaže, stihu 11, kaže, odleteće Efraimova slava kao ptica, ni rađanja, ni trudnoće, ni začeća. Okay. Ako i decu odgaje, svako će dete uzeti, teško njima kad se od njih okrene. Pad nataliteta. Okay. I Hozea kasnije, mislim, u daljim stihovima opisuje ovo je tu kaznu isto. Snaga jedne nacije je prvo u Gospodu, tako. Druga snaga nacije je u njihovoj brojčanosti. Jedna od prvih stvari što je Bog obećao Abrahamu, šta je rekao? Kažu, učinit ću, kaže, da tvoji naslednici, kaže, budu više, kaže, nego pesak na zemlji. Bog je uhvatio, da kažemo tako, Abrahama za ruku i kaže, Abraham, pogledaj na zvezde, kaže, ako možda ih izbriš, i kaže, toliki će biti tvoji potomci. Snaga svake nacije, prvo u ispravnom odnosu sa Bogom, drugo je u brojčanosti. Znaš, kad nacija se odvoji od Boga, to se osjeti i po natalitetu. Statistika jedna govori da cela zapadna Evropa, pa evo već i bivša istočna Evropa, znači skoro cela Evropa, ima takav pad nataliteta, da je to drastično. Stručnjaci danas kažu
da je taj proces u koji se Evropa ušla što se tiče nataliteta, znaš, ušli su takav proces koji ne, izvinjam se, koji nemoguće povratiti. Nemoguće povratiti. Istorijski gledano, nacije koje su ušle u takav pad, nikada se nisu povratile. Danas su to i Nemačka i Francuska, svi su oni daleko ispod te kvote nataliteta. Slušam juče u novinama sam pročitao, juče kako je predsjednik Srbije, ne znam, rekao da želi da stavi, da poboljša natalitet, znaš, ne znam, pa i neke programe tamo sad počinju, ne znam, drugo dete toliko da dobije treće dete, a toliko zato što jednostavno više ljudi umire nego što se rađa. To je Božja kazna, to je Božja kazna. Petak peta je odbačenost od Gospoda, 17. stih, gdje kaže ovdje prorok u 9. glavi, 17. stih, odbacit će ih moj Bog. Jer ga nisu slušali, bit će lutalice među narodima. Bit će lutalice među narodima. Nacija koja padne pod ropstvo druge nacije, koja se rasturi, nijedna nacija nije preživjela. Nestanu, jednostavno nestanu. Biblijske nacije koje se pominju u Starom Zavetu, gde su danas? Nema skoro ni jedne. Ima Egipat, ima Sirija, koje još ima? Grčka u Novom Zavetu, eto, jedino to je to. Sve su otišle. Deseta glava, da kažemo, čisto malo, jedan mali pregled. Deseta glava, ponovljeni opis optužbi. Glave 4 do 14 u knjiga Hozea. Četvrta glava, pa sve do kraja je Bog u ulozi optužioca. Kuća Izraela je u ulozi optuženog, znaš. I glava 10 isto kaže da je velika korupcija u služenju Boga. Prvi do 8 stiha. Idolopoklonstvo i tako dalje, i tako dalje. Bog u ovim stihovima u 10. glavi im najavljuje uništenje tog religioznog sistema. Kaže, uništit ću vaše tele, uništit ću ove sve. Okay. Otkrovenje 6 do 19 opisuje nam 7 godina velikih nevolja i kako će Bog uništiti zadnji religiozni sistem koji će biti na svetu, a to će biti taj religiozni Babilon. Okay. O kome se uveliko priča, o kome katolička crkva radi na tome već decenijama, da ujedini sve svetske religije, okay. Bog će uništiti to sve, stavići tačku, kao što je stavio tačku na teladi izraelske, tako će staviti tačku na svaki religiozni sistem koji je čovek postavio. Okay. Nijedan religiozni sistem nije nadživeo Boga. To budite uvereni. Okay. Jer je Bog od večnosti do večnosti. Onda idemo dalje, stihovi 3, 4, 7, 10. glava, velika korupcija u građanskoj vladavini, korupcija među vlastima i tako dalje, i tako dalje. Jer možemo tu neku paralelu da povučemo sa današnjim danom. Korupcija, mito, veze, partijsko zapošljavanje, nepotizam, toga danas imaš koliko hoćeš. Korupcija neviđena. A svi pričaju borba protiv korupcije, znaš. Svi pričaju kao borimo se protiv korupcije, ne znamo, a korupcija nikad veća. Nasleđivanje greha i onda i Bog poziva ovde na pokajanje. 11. stih, izvinjam se, 11. glava. 11. glava, samo malo da vidimo ovde. Izvinjam se, mene, još uvijek smo u 10. glavi. Samo da kažemo par interesantnih stihova. U stihu 1, Izrael se ovde poredi sa praznim čokotom. Znate što je čokot? Od vinove loze. Interesantno da Izaija 5, prorok Izaija koristi taj simbol vinove loze da opiše naciju, a to je koristio još ko? Isus Hristo, tako. U Jovanu 15, kad su išli sa zadnje večere prema Getsemanskom vrtu, prolazili su kroz vinograd. Kad je Isus rekao, ja sam čokot, vi ste loza, i tako dalje, i tako dalje.
Nema veće frustracije za vinogradara nego kad uloži u vinograd, a on mu ne vrati ništa. I tako se Bog osjećao prema Izraelu vekovima. I kaže Izaija 5, kaže, šta još više mogu da uradim za moj vinograd? Okopo sam ga, prekopo sam ga, postavio sam ogradu, izbacio sam kamenje, sve i ostaje prazan. Znači, nema ploda uopšte. 10. glava, 8. stih. Imamo ovde kako ljudi odgovaraju na Božju kaznu. Kaže, 8. stih, bit će razorene uzvišice Bet Avena i greh Izraelov, izrašće trnje i čičak, prekiti njihove žrtvenike, i tada će govoriti gorama, pokrijte nas i brdima, padnite na nas. Ta fraza se opisuje u drugim mestima Biblije. To je govorio Hrist u Luka 23.30, je tako? I kad Bog bude došao do sudi zemlji, ljudi će tražiti smrt. Kad govorit će planina, pokrij nas, znaš, sakri nas od Boga. Otkrovenje 6.16, isto. Interesantno stvar, kako ljudi reaguju na Božji sud. Umjesto da se pokaju, oni bi da se sakriju od Boga, tako da ih planina, da ih brdo zatrpa. Glava 11, imamo još neki desetak minuta. Glava 11, Hozea pravi jedan zaokret ovde. I od glave 11 počinje da opisuje Boga kao Boga ljubavi. Malo pre smo pomenuli Mojsija, sjetite se u druga Mojsija 5, kad on staje pred Faraona i traži da pusti njegov narod Izrael. Jer se sjećate šta je Faraon izjavio? Faraon mu izjavio, kaže, ko je taj Gospod da mu se ja pokoravam pa da pustim Izrael? Znaš, ko je taj Gospod, ko si ti pa da ti se ja pokorim? Da je on mogao da čita Hozeu, Faraon, on bi video ko je Gospod Bog. I glava 11 opisuje Boga ljubavi, a ako podelimo knjigu Hozea na određene glave, određene grupe, vidjet ćemo da svakoj grupi Bog je opisan na određen način. Glave 1 do 3 knjige Hozea, Bog je opisan kao suveren Bog. Glave 4 do 7, Bog je opisan kao sveti Bog. Bog sveti koji mrzi greh i tako dalje. Glave 8 do 10, on je opisan kao pravedan Bog. A glava 11 je opisan kao Bog ljubavi. I mnogi ljudi vide upravo glavu 11 kao jednu od najvećih u celoj Bibliji, jer ovdje Hozea opisuje Boga sa ličnim osobinama. I to je znak da neko poznaje Boga. Znak da ljudi ne poznaju Boga je kad oni opisuju Boga kao ona je odozgo, ne znam, ona je odozgore, ne znam, ona je tamo, neka sila, nešto više, ima nešto. Jeste čuli te izraze od ljudi, ili tako? Pitaš ljudi, ali ti veruješ u Boga? On kao, da, da, ima nešto. Pa čekaj, to nešto nije nešto. Bog nije nešto. Bog nije bilo šta. Bog prvo ima ime, da se razumijemo. Ja to volim ljudima da kažem. Bog ima ime. Bog ima ime. Bog ima ime. I zove se, znaš ko? Isus Hrist. E, to je naš Bog. Bog ima ime. Drugo, Bog ima lične karakteristike, odnosno osobine ličnosti, karakterne osobine. I oni koji poznaju Boga, oni ga tako i predstavljaju. Hozea je bio Boži čovjek. Nije bio savršen, naravno, koji mi. Ali, on je poznavao Boga i on tako predstavlja Boga. Kao suverenog, kao svetog, kao pravednog i pravičnog, isto tako kao Boga ljubavi. I on je ga tako kompletno predstavio ovdje, u cijeloj knjizi. Oni koji poznaju Boga, svaki čovjek, isto će nam to reći, da je Bog i svet, i pravedan,
i suveren, i Bog sve milosti, i Bog svake blagodati, i Bog sve ljubavi. Ne možeš da izostaviš jedno od tih. Možeš da kažeš, e pa Bog je ljubav. Današnje hrišćanstvo se nalazi u takvom stanju da se samo jedna strana Boga prikazuje. Znaš, milost, ljubav, blagodat. Pa nema veze, Bog voli. Znaš, Bog oprašta, Bog ovo, Bog ono, pa ne, Bog se ne ljuti na tebe. To je, mislim, jedan poznati propovjednik rekao pre skoro, znaš, bila jedna, ja da ne ulazim sad u to. Čekaj, Bog se ne ljuti na greh. Pa pismo kaže da se ljuti. Bog je vatra koja proždire ljudi. Bog je i pravedan, Bog je i čist, i suveren, i svet, i večan. Sve je to Bog. Ne možeš samo jednu stranu Boga da prikažeš bez druge strane, a isto tako ne možeš da budeš tako nedefinisan. U istočnjačkom misticizmu ta viša sila je predstavljena tako nedefinisano, mistično. Znaš, sila dobra, pozitivna energija, razumeš, ne znam, ovo, ono. Danas je ovo društvo preplavilo New Age mentalitet. Pozitivna energija, dobre sile, ne znam, usmeravanje ovoga, onoga. Sve to nešto tako, tako nedefinisano, da je to neverovatno. Eto ima jednu vez za sve vas. Bog je sebe tako precizno i jasno izdefinisao u svom slovu, u svoj reči. Da mi tačno možemo da znamo ko je Bog i kakav je On. A znajući ko je Bog i kakav je On, onda znaš i njegovu volju isto. Onda znaš i njegovu volju. Glava 12 do 14 su relativno kratke glave. Ajde uradimo ovako za kraj. Za kraj kući, pročitajte glavu 11 do 14. Ja ću ovaj čas da završim samo glavu 14, jer je stavlja tačku, da kažemo, na svu poruku koju je prorok Hozea imao narodu. Pročitat ćemo samo par stihova, sad za kraj, iz glave 14. Pre nego što završimo glavu, od sledećeg puta proučavamo proroka Amosa. Tako da možete početi da čitate proroka Amosa, koji se nalazi odmah put pored posle proroka Joela. Isto je bio savremenik sa Hozeom, a posle Amosa proučavat ćemo proroka Izaiju, koji isto živio u to vreme. On je bio prorok Juga isto, zajedno sa Amosom. 14. glava, par stihova da vidimo, ovde kaže, 14. glava je poziv na pokajanje. I kaže ovde, vrati se Izraele, Gospodu svom Bogu. Mesto ove reči Izrael, možemo da stavimo ime svakog naroda, svake nacije, svake države. Vrati se Srbijo, Gospodu svom Bogu. Vrati se Makedonijo, Gospodu svom Bogu. Vrati se, jer si zbog svoga greha posrnuo. Zašto je našem narodu danas i našoj državi, našoj naciji tako kako jeste? Mi optužujemo drugi, znaš, ovi su krivi, ova je kriv. Slušaj, zbog svoga greha ti si tu gde jesi. Tako i sa ljudima isto, individualacima. Koliko smo puta sreli ljude koji samo uperuju u prst i krive druge za stanje u kome se nalazi. Pa čekaj, gde si bio do sada? Tvoj greh te doveo tu gde jesi. Zbog svog greha si posrnuo. I kaže u stihu 2, kaže, ponesite reči izvinjenja sa sobom i vratite se Gospodu. E, ovde nam prorok upisuje recept kako se mi vraćamo Gospodu. Ne sa dobrim delima, znaš, jer Bogu to ne treba, nego sa pokajničkim srcem, koji se izgovara kroz reči izvinjenja. Bogu, kazat ću ovo za kraj, od mene i tebe, od mog naroda, tvog naroda, iz kog god da si naroda, Bogu ne treba apsolutno ništa. Samo mu treba priznanje tvoje i moje da smo zgrešili. Jer to je prvi korak pokajanja. Nemoguće je pokajanje bez ličnog priznanja. Zgrešio sam. Gospode, odlutao sam od tebe. Zgrešio sam protiv,
protiv protiv tebe. Opet se vraćamo na odbjeglog sina iz Luka 16. Šta je on radio? Pre nego što se vratio ocu. Kaže, zgrešio sam protiv tebe i protiv neba. Zgrešili smo protiv jedni protiv drugog, zgrešili smo protiv Boga. Čovjek koji greši protiv Boga, zgrešit će protiv ljudi. A čovjek koji zgreši protiv ljudi, on je automatski zgrešio protiv Boga isto. Ne može da zgrešiš protiv Boga, a da ne povrediš ljude i obrnuto. I prvi korak pokajanju, prvi znak, je lično priznanje. Ili lično, ili nacionalno. Gospode, pali smo greh. I upravo to će biti ključ, odnosno razlog Hristovog drugog dolaska. To je rekao i Gospod Hrista, tako, Matiju 23. Nećete me vidjeti dok se ne pokajete kao nacija. Kao nacija. Vrati se Gospodu. Evo, gdje god da si danas u životu, gdje god da, koliko god da si zaglibio, od ljudi ovdje prisutnih, od ljudi koji su slušaju preko interneta, gdje god da si u životu, koliko god da si nisko pao, uvijek možeš da se vratiš Gospodu. I ovo je poziv i tebi isto. Vrati se Gospodu. Ali nemoj da se vratiš sa dobrim delima, jer Bogu to ništa ne znači. Nego vrati se sa pokajničkim srcem, i vrati se sa rečima izvinjenja. Rečima priznanja. I kaže ovdje drugi stih, recite mu, oprosti sve naše grehe i primi me sa milošću. Tada ćemo te hvaliti našim ustama. Asirija ne može da nas spase, NATO ne može da nas spase, Rusija ne može da nas spase, Kina, ne znam, EU. Nećemo da jašemo ratne konje. Nećemo više da govorimo o naši bogovi, onome što smo svojim rukama napravili. Jer kod tebe siroče nalazi samilost. Stih 4. Izlečit ću ih od njihovog otpadništva, volat ću ih dragovoljno, jer se moj gnev okrenuo od njih. To govori Gospod, to je obećanje od Boga. Svakom čovjeku koji dolazi na takav način Gospoda, Gospodu, Bog okreće svoj gnev, svoj bes, svoj sud uklanja. I onda vidimo efekat toga. Stih 5. kaže, bit ću Izraelu kao rosa, bit ću Srbiji kao rosa, bit ću, stavite ime vaše nacije ovde, kao ljiljan će se rasvetati, pustiti korenje kao kedar libanski, njegove mladice će rasti, lepoto će biti kao maslina, i tako dalje, drugim rečima, iscelit ću zemlju. Druga letopisa 7.14. Isto govori o ovome. Druga letopisa 7.14. Lako se pamti, 2x7.14. Tako sam da ja zapamtio. Divno obećanje svakoj naciji. Kaže, ako me tražiš sa svim svojim srcem, pustit ću te da me nađeš. Znaš, i ako se pokaješ, kaže Gost, iscelit ću tvoju zemlju, učinit ću ovo, učinit ću ovo. Bogu ne trebaju naša dela. Bogu ne trebaju naše slave, liturgije, ikone, ne znam, ništa mu ne treba. Čak što više, tu mu je najgađenje, tu mu je mrsko. Bogu treba pokajničko srce. Srce koje uvidi da je zgrešilo, srce koje sad zavisi od njegove milosti, i takvim ljudima, pojedincima i nacijama, Bog će dati njegovu milost. I obnovit će ih, iscelit će ih. Ovo je bila Hozea, malo smo preletali preko ovih zadnjih, da kažemo, 6 glava. Ima puno principa, jako dobrih i zdravih principa u ovih 6 glava. Nemoguće je da ih pomenemo sve, jer smo samo o Hozeji proroku proveli sigurno narednih, ne znam, 3-4 časa. Nego idemo dalje. Knjiga Amosa, sljedeći put. Vama hvala na slušanju, isto publici, hvala onima koji se, kako se ono kaže, prijavljuju, aboniraju. Preporučite nas drugima, javite se, kogod da ste, odakle god da ste, pišite nam, odgovorit ćemo vam. I bit će nam drago da znamo da ima vernika, odakle ste vi. Pomolit ću se za kraj i hvala na vašoj pažnji. Daj, Gospode Isuse, hvala ti što i pored velikog greha tvoja milost je još veća. Hvala, Gospode, da tvoja reč kaže
gdje god se greh povećao, tvoja blagodat se povećala još više. Gospode, hvala ti da sve što jesmo je zbog tvoje blagodati, zbog tvoje milosti. Hvala ti da smo milošću spašeni, Gospode, i ne daj nam da to zaboravimo. Ne daj nam da imamo druge bogove u životu, i samo si ti Bog, samo se tebi klanimo. Ti si Isuse, naš kralj. Hvala ti, Gospode. Volimo te i očekujemo tvoj skori i drugi dolazak. U tvoje ime se molimo. Amen. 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 Hvala još jednom.